Ćao ljudi, dobrodošli na naš kanal. Moje ime je Kristina. Moje ime je Ona. I mi se javljamo sa pumpe. Tako je, negde u nekoj ne dođi. U svakom slučaju danas je... Ko je danas datum? 20. Danas je 20. i mi idemo na totalni džumbus. To je vlog. Ajde, javi se. Ćao, ja sam Lux27, kome ne zna. Koga zna? Svi javi se. Jel? Šta radite? Dobro, super. Populacija sad 200.000. Svaka čast, bravo, bravo, Kako bravo. dotle? Reci nam tajni plan. Prestići Ne, ćemo snimati. Da će Bog, opušto. Hoće pip. Ajde, daj nam svoj magični trik za to. Nema ga, jel? Kad se desi se, ali ta fora, jel? Ja sam 4 dana bio dobio jednom 40.000 subscribera. Stvarno? Sa 60 sam na 100 skočio za 4 dana. A to neki si video Ništa izbacio? evo tutorial ako hoćete da otvorite kanal. Drama, oho. Znači moram neku dramicu da snimimo. Ništa, dođi rano, tilo pušao. Neći, jebate. Ajde, ono, da imaš clickbait. Ali slow motion. I'm a boss ass bitch. Dobro, idemo na totalni džumbus. U Zagreb. To je to. I snimat ćemo vam sve šta se tamo dešava, vlogić. Vjerojatno će biti dosta zanimljivo. Pošto smo mi fashion, šta smo obukli? Šta je obukla? Rolka berška, torba berška, haljina Radar Store i čizme Deichmann. Baš je slatka. Sad mene. Sada Kiću. Kića! Naočare Ray-Ban. Tux. Karva da sam htjela da kažem. H&M. Pantalone Shein, torbica Marina Galanti i patike Adidasove iz baze. Skupite se malo. Nije toliko velike. Hoće mi se pare, malo samo nađare. Ako platiš što ne imaš, šemu i preko pare. Imam i 300 tanđari, imam 3 somak u šumi. Imam i ono što staviš u džipu pa to ponudiš. Gang u ovoj kućki, naše cevi su vruće. Večeras pleši sa nama, ostavi dečka kod kuće. Ako pričamo o poslu, spremi cash. Kada kupujemo kije, samo Air Max. Ajde, ispravi glavu. Ne, ispravi glavu, skloni mi ruku, brate. Šta mogu ja da zajavim ovdje? Ništa. Ništa, ti povlačiš ka tamo, ona povlači ka tamo. Ajde, 3, 4, lagano samo. Au. Jezivo. Čo da nesu usros. Ajde, šta Daj mi ruku, brate, ajde tu zategni sad i ajde vuci. Šta se desi? je bila moja trepavica. Tome se radi. Čekaj, gledaj. Ima isto dugačke trapavice koji trapavice. A što je najče? Šta, ima 5 pregleda i svih 5 su od nas. Sve samo naopak, okej, da. Prvi smo ustali, šalim se. Idemo sada na doručak. Apsolutno se raspadamo. Apsolutno mi sramota sada da snimam, zaista. Ok, poenta cele priče, sve ono što ništa nismo snimile, znači kad smo stigli u Zagreb, otišli smo na neku večeru u tamo neki restoran. Tamo neki restoran, posle toga smo svi produžili zajedno na YouTube. To je Podrum. Podrum? Tako. Inception. Onda smo svi produžili u jedan klub gde su bukvalno svi ljudi iz hotela došli, svi youtuberi koji učestvuju na totalnom džumbusu i bilo mi je stvarno vrh. Ne, bilo nam i topljeno da se ne lažemo, sve je bilo u top. Ovdje. Ovdje. Ne treba nešto, ne treba ništa. Broj slovo, da. 2-1. Kinezi. Stvarno, ustali u 5 ujutru. Da, i oni su svi sređeni u fullu. Okej. Pa i mi smo sređeni u fullu, ni meni se ništa ne... Ja nisam gladna uopšte. Ok, ovo je trenutna situacija, znači sada je 7:30 ujutru. Za 2 sata ja treba da nosim ove čizme.
koje smo prethodno potopljili u lavabo i pokušali da ih operemo jer su se isprljale od izlaska i sada jadna Kiki suši čizme. Bukvalno jadna Kiki. Kako sam je dobra drugarica. Ne, koliko je ona stvarno predobra. Znači, vjerovatno da je bila obrnuta situacija, ja bih ti rekla pa žao mi je što sam da radimo. Pa jebi ga, šta sad? Ovoj patike. Bukvalno, da, ovoj patike, kao šta je problem. Tako da ja nemam pojma šta ću sutra nositi. Verovatno ću ići ovakva. Pozdrav! Da, htjela sam da vam pokažem šta smo dobili od Džumbusa. Dakle, jedan sladak paketić. Eto, od Džumbusa nas je sačekao jedan sladak paketić. Unutra imamo 3 časopisa, auto, start, to nam ne treba, ali moj tata će se obradovati. I Miss 7 časopis. Zatim imamo Coca-Colu, imamo čokoladu, imamo Nescafu, celu, top. I imamo ketchup i najbolji poklončić od svega jeste onaj Charger, bežični, da, eksterni punjač. Bože, gospode, šta mi je? Dobro jutro, Džezveri. dobro jutro ulatim, ti se sada probudi, jer mi kasnimo na totalni džumbus. Žao mi je, ali bukvalno možeš da ostaneš. Jadna ja. Koliko nam je sada sati? Sada je... Evo ovako, sada je 10 i krenuli smo u Arenu Zagreb. Koja je tu? Koja je tu? Izloženo su za Da, sad sam da kaže slažena vam se Arena. Ništa, to je to, krenula smo na totalni džumbus, izgledamo očajno, ali snimamo video. Ko izgleda očajnije? Čak, na ovom svetlu ne izgledamo toliko očajno. Da, pešački, okej. Ali snimamo video Get Ready With Us za Miss 7 kanal koji će izaći u stvari ove nedelje, ove subote u 12 sati, tako da subujte se na njihov kanal i vidite kako smo se mi to spremale za totalni džumbus. I malo ćemo snimiti naravno totalni džumbus i celu atmosferu. Trenutno nemamo nameštenu frizuru, nemamo šminku, to ćemo sada sve da odradimo. Imamo super prostor samo za nas, to ću sada da vam pokažem. Ovo je prostorija gde su nas bukvalno uštekali da se spremimo. Ovo je Una i imamo baš ogromno gledalo, sada ćemo ovde da poređamo sve naše stvari. Jedina mana je što nemamo utičnicu, odnosno imamo utičnicu, ali nemamo gledalo i malo će biti problematično da namestim svoju kosu. I onda uskoro počinje program i mi smo prvi put ovde i jedva čekamo da u stvari vidimo kako će to sve da izgleda. Već smo videli stage i stvarno je neviđena ludnica i stvarno svaka čast organizaciji, već se vidi da su se jako, jako potrudili. Kaže, ja sam reklamirao pa zato posle poznam. Okej, a ti stalno hvališ. Postoji merilo. Šta voliš? Čemu ti snimaš? Da bi spravilo da nam... Pa ja ne znam zašto snimam, ne. Ali vreme na njemu. Ne, on će na njemu. Ti si ono, dečko, ne znam ni ko si. Eto ja, Franko, ti biješ. Pratim situaciju. Možete li držati kamere? Ćao. Ima jako lepe školjke. Ajde, reci sada ovdje javno kako deliš komplimente u Uniji. Školjke, kožu, šta sam još rekao? Kožu, parfem i ušne školjke. I outfit za totalni džumbus, kapa iz Pariza. Može? Super, hvala. Bunda Shein, rolka bakina, biseri bakini,
suknja mamina i patike Kikine. Ja sam gotovo imam hollywoodske okre koje su mi uspele prvi put u životu i bukvalno sam oduševljena koliko sam dobar profesionalac. Ukrasila sam sve ukosnicama, dnevni make-up, ništa spektakularno, beli sako, bež majičica, srebrni šorc i čizmice tu iznad kolena, tu do kolena, tako nešto. I uglavnom, ceo luk je Zara, sem čizmica. Snimim jaknu. Ajde. Ispravi, evo, stilista ispravlja, opet se ne vidi, ali cale, to, i kosu, čekaj, kosa ti se slaže s jaknu to. Sve birale, stilom. Yeah, I came in with a saw. Ooh, yeah, I came in with a saw. Yeah, bitch, I flare red raw. Yeah, bitch, I flare red raw. Yeah, I came in with a saw. Ooh, yeah, I came in with a saw. Ooh, bitch, I flare red raw. Yeah, bitch, I flare red raw. Yeah, walking in the trap like a boss. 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 I came in with a sauce. Yeah, I came in with a sauce. Da se javimo. Danas je novi dan u Zagrebu, Totalni Džumbos je bio juče i kao što ste mogli da vidite malo pre, bilo je stvarno jako lepo. Publika je bila fenomenalna, nastup je bio fenomenalan, program sve, oduševljena smo da ne pričamo o bini i organizaciji, znači ljudima koji su radili na tome, svaka vam čast. Mi smo bukvalno za 2 dana spavale 4 sata. Danas idemo kući, idemo za Beograd, ali imamo još par sati slobodno, vidjet ćemo nešto da me malo onako dosnimimo ako bude bilo šta zanimljivo. Sad se nalazimo, ne znam da kažem, da. Sad smo došli malo da klopamo i posle toga ćemo da idemo da se slikamo. Ne znam, tipa mogli bismo nekako onim šinama, tamo su uvek dobre slike, poznate i čuvene slike iz Zagreba, onako nisi u Zagrebu ako nemaš sliku na šinama. Da. Tako da, ne znam, još malo ćemo tu da se promovamo, možda popijemo neku kaficu i onda polako krećemo za Beki. Evo igramo bingo, iznos. Čekam 20 minuta, ne znam ovo. Ali ste prepoznali. Pa pokaži kako to nema. Da mi uopšte ne mogu video da kažem šta ćete snimati. Samo snimaj, sad ne znaš šta da radi. To moraš neočekivano da mi snimaš. Neš kako, lepo napraviš. Ajmo. Svima, verovatno ste očekivali da ćemo mi možda biti u nekom restoranu, ne. Na konvenciji restoranu, ali neko neće seljenke. Ne. Samo junk food. Tradicija. A gled pogled, moram da sjećamo, puno ću imati. Ne, ljudi, nemojte misliti da se tabujemo da smo lepo, ne. Ništa, sada papamo i onda pičimo da se slikamo i na bus. I da kažete, znači jako je loš internet u Zagrebu. Koliko smo dužni? 100 evra. Aj, približi se, Đuđe, da to kako cool izgleda. Wow. Kao što vidite, došli smo na fotkanje. Una pozira, ima all black outfits. Ovo je naš drugar Đuđa, nju fotka, iako je profesionalno dečko i hvala mu na ovim fotkicama koje nam pravi, već smo videli da su fenomenalne. Predobro mi se ispoštovat ću, neću snimati naobrađene slike. Izvime, si ti, može slika? Da, naravno, sa tobom uvek.
Znači da mi ostane nešto. Ću morati da izubijam od Martina, šalim se, ne nas. Ne, ti izgledaš kao izubijan od Što Martina. snimaš tvoj novi outfit? Da. Objašnjava šta je navelo da se obuče ovako. Aj, molim te da čujem, šta je tebe navelo da ovo staviš na sebe? Ovako, ja kada sam videla Ćofiju po ovim trenerci, on je meni inspirisao da budemo pravi eksploziji boja. Ajmo, eksplozija boja. Čeperak C&D, suknjica... Koton. Bože, ja znam tvoje stvari odakle su. Koton topica Marina Galanti. Čizme? Italijanska jakna, Vatikan, prodavnica Luž. On je mi rekao da je ovo naranđa. Iz Barija. Ovo je koralno crveno. Sad jeste, i onda uporedite s njegovom jakom i vidite... Ne, sad jeste. A sad jeste, malo pre nije bilo. U hotelu kapiraš od Svetlosti, da. Ali bez evan sad je kontrola, znači, što pričam. Ovaj dečko... Bukvalno sam isto htjela da kažem. Ajde. Sada se slažeš s onim tramvajem, možda ti uhvatim fotku. Od svih stvari u Zagrebu ti mi kažeš da se slažem. Ovde su tramvaji najpopularniji. Prestan Mađe. Ćao, boj. Kako će mi? Imam 15 novih bubuljica, došla sam sa 20, sad još 15 novih. A zašto nam... Vidjeti se bubuljice. Jo, hvala puno, to znači da znam dobro da se našmikam. Hvala. Ćao svima, ja sam Kiki, a ja sam Una. Ovo je naš kanal, Kiki je Una ili Kiki? Una i Kiki. Una i Kiki. I bilo nam je mnogo dobro na totalnom džumbusu. Lepo smo se provele i... Upoznali smo mnogo lepih youtubera. Da, i uspeli smo ljude da malo obrazujemo što se mode tiče i da im pokažemo naš novi look. Naprimjer, onaj glupi Lazić i glupi Luk sad se nablače ko seljačine. Ozbiljno mnogo dobre devojke, bacite im subscribe. Obavezno, ja sam već odavno subscribe-ovan. Laže, bravo. Ali, šalim se, jesam. Laže opet, bravo. I sad krećemo za Beograd nazad. Bilo nam je mnogo lepo u Zagrebu. Doći ćemo opet ako nas pozovete, nadamo se. Nadamo se, pa čmarimo se. To je to.